واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Draga i poštovana braćo, zahvalnost pripada Allahu Đelešanu Đeleđelaluhu, neka salavat i selam našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu i ashabe, na sve one koji slijede njegov put do sudnjeg dana. Braćo, pošto je danas prvi dan Bajrama, u početku želim i vama čestitati Mubarek Bajram, želeći vam zdravlje, sve najbolje i molite Allaha da vam pomogne da provodite u ibadetu. Jer 4 dana Bajrama su jako važni. Zato nemojte zaboraviti da, ako ništa drugo, pored obavez namaza, učenja Kurana i tekbire i zikr. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Zayyinu a'yadakum bitakbir." Uljepšavajte vaše Bajrame tekbirima. Nemojte da vam je teško. I sad kad idete do kuće, tekbire učite u sebi. I kod kuće bilo bi i grehota i sramota ako ne bi svaka muslimanska kuća u Frankfurtu i bilo gde porodične bar nekoliko tekbira svaki dan dok traje Bajram do ponedeljka do ikindije. To ne plaća se ništa, to nije teško. Trebamo to uraditi. To možemo. Svi muslimani svijeta se povezuju. Pa molite Allaha da nam da pored duše i mi i naše srce i misli da se družimo i da budemo zajedno i da nam prestaje ovo zlo koje se nama dešava. Vjerujte mi, ja sam sad, prije nego što sam došao, rekao da vidim u 12 samo malo nešto vijesti. Vjerujte mi, kad sam vidio da iza Bajram šta se dešava, jedna žena, naša sestra, majka, jedna naša priča šta se dešava u Palestini, vjerujte mi da nisam mogao više gledat, početi suze. Ovo veliko zlo koji se radi, ovo samo Allah može stopirati i stopirat će ako Bog da. A mi moramo biti složni. Mi moramo se setiti, mora nas boljeti to, ne smijemo to gledati samo onako. Ako ništa drugo, možemo dovoljno činiti, možemo nešto pomoći. Pa inšala i nekome će Allah primiti dove pa će jednog dana stopirati. Zlo se prekida kad mnogo, zaista je mnogo. I na Bajram ubijaju i u Palestini i u Ukrajini, znači to su zločinci. Danas treba svak da živi slobodno. Svak ima pravo da živi u svojoj zemlji. Treba svak da bude slobodan, nije više ali nažalost uvek ima takvi ljudi koji samo žele da gaze druge, samo da ubijaju, Allah će i njima dati hak. Zato pokušajte vaše kuće uljepšajte tekbirima. Jer u kući gdje se uči tekbir, meleki sa neba vide i zjarete te kuće. Pa će ako Bog da, kad se uče još dove, meleki su tu primit naše dove, inšallah. Ja neću danas puno o tome da govorim, zato što vjerujte, sad danas 3. hudba, znači i osjećam dosta umoran. Ali alhamdulillah, hvala Allahu, Allah nam je dao da sve je prošlo dosta dobro i ovo ako Bog da i svaki dan Allah da nam bude na pomoći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, pošto je danas prvi dan Bajrama, računajte svaki dan Bajrama je kao Mubarek noć. To su jako važni dani. Mi mislimo da je Bajram samo da se čovjek obuče, jede i napije. Nije. Bajram ima, to su tako važni dani, kad bi znao čovjek ni sekundu ne bi izgubio bez veze. Ili bi nekoga zijaretio, ili bi nekog bolesnog posjetio, ili bi neku dovu učio, ili bi nekome otišao odneti poklon. Nešto bi hajra svaki dan uradio za Bajram. Znači nije Bajram samo i se napiti. Naprotiv, to su Mubarek dani gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže ovako: Man kame lejleti la'id muhtasiban lillah lem jemut kalbuhu jevme temutu kuljub. Ko ibadetu provede bajramske noći, znači, bajramske noći, nadaju se nagradi Allahovoj. Njegovo srce neće umrijeti onog dana kada druga srca budu umirali od straha na sudnjem danu. Zaista Bajram je, znači, velika radost
Alhamdulillah, ali je velika isto šansa da mi zaradimo seba, da mi se popravimo. I bar 2 put godišnje za Bajram treba čovjek da napravi smotru sam sebi. Jesam li bolji od prošlog Bajrama ili nisam? Ili ne daj Bože gori? Jel mora ili tamo ili ovamo? Ali daj Bože da budemo bolji, jer smo i kurbane postali negdje, alhamdulillah, i mogu vam reći, hvala Allahu, već smo sinoć sve poslali kurbane završili i molim Allaha svakome da u Kabuli, god je bilo gdje poslao. Može se malo za Bajram, ali sad nije vrijeme, znaš, zato što situacija, znate koja je situacija naše braće u Gazi, u Palestini, znači čovjek je dozvoljeno na neki način kad je sve to normalno, a sad ništa nije normalno više. Znači da se malo veseli, znaš, jer ima jedan slučaj, kaže, prenosi Hazreti Ajša, došla nam je, kaže, Ebu Bekr na Bajram. Ali kod nas su bile 2 djevojčice koje su pjevale o bici kod Buasa. Bici u kojoj su pobijeni prvaci Ensa i Hazređa. Pa je Ebu Bekr 3 puta rekao, Boži robovi, zar šejtansku pjesmu? Tada je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Ebu Bekre, svaki narod ima svoj praznik, a danas je naš Bajram. Zato znači dovoljno djeca da bi zapamtili, ali što je jako važno, nemojte zaboraviti za Bajram hedije, posebno djeci, starijima, onima bolestima i tako, ali hedije mora biti za Bajram. Nemojte škrtari za Bajram. Počastite pa se sjeti djeca, kao nekada što je bilo. Ja evo imam skoro 70 godina, sjetim se za Bajram kad mi je čovjek dao 100, crveni su bili neke pare, nikad se boraviti neću. Znači, niko tada nije dao tog, ali mene počasti, ja se vratim, mi smo išli za pokućama da Bajramu, kad sam dobio to, ja rekao, odu ja u prodavnici kupiti bombone i vraćam se. Znači, umreću, on je preselio da mu Allah da džennet, a nikad neću to zaboraviti. Zato treba imati volju častiti djecu za Bajram. Dati im nešto za Bajram i obveseliti da bi zapamtili da se raduju Bajramu kad dođe, znači. To vas molim. Važno je reći još kratko samo da vjernik ima 5 Bajrama. Svaki dan koji mu bez griha prođe. To mu je Bajram. Ako nije nešto loše uradio, grije neki. Dan preseljen na ahiret sa imanom, to mu je Bajram. Dan kad prođe sirat čupru i spase polaganje računa, to mu je Bajram. Dan kada uđe u džennet mu je Bajram i dan kada vidi Allaha u džennetu mu je Bajram. Draga braćo, molim Allaha Đelešanu Đeleđelalu da nam pomogne da zaista ove mubarek dane provodimo, znači u ibadetu, provodimo onako kako Allah bude zadovoljan s nama i nemojte trošiti vrijeme bez veze i neću da duljim zato što jedva čekate i vi, a i ja, eto da idemo nekome za Bajram i znači i idemo, još nismo ni sa svojima možda najbližima Bajramovali, pa Allah vam dao svako dobro i neka nam bude, eto, 2 Bajrama je danas. I Bajram, Kurban Bajram i Džuma. To je velika stvar. I zato, alhamdulillah, i molim Allaha da pomogne nama, čitavom umetu, a posebno molim Allaha da pomogne da prestane ovo zlo koje se radi nad našom braćom i bilo gdje u svijetu. Amin, ja rabbil alamin.